Ovo trenutka zna u toku istrage u ubistvu Aleksandra Pupka. Gorane, od zvaničnih podataka zna se zaista malo. Zna se samo da je kosovska policija saopštila da je istraga u toku i da zbog toga što je istraga u toku, a to je ona uobičajena policijska formulacija, neće davati nikakve informacije da ne bi ugrozili istragu. Takođe, danas se nešto o istrazi u ovom slučaju moglo čuti i od Euleksa, i to upravo od misije od koje je vlada Srbije zatražila da preuzme ovaj slučaj. Portparol Euleksa Nikolas Hoton rekao je da Euleks za sada neće preuzimati ovaj slučaj, da je to proces u koji se još nije ušlo, da je Euleks odlučio da za sada samo nadgleda i pomaže na ovom slučaju. To praktično znači, prema rečima Nikolasa Hotona, da će misija Euleks voditi računa sa strane, da sve protekne kako treba i da ovaj proces istrage bude po svim pravilima. Euleks, dakle, za sada još nije rešio da preduzme istragu. O incidentu koji se dogodio pre dva dana u selu Zrze i dalje se ne zna, dakle, zvanična verzija, zna se samo da je Aleksandar Putnik ubijen hicima iz vatrenog oružja, da je njegov sin Dobrica ranjen, da se i dalje nalazi u bolnici u Prizrenu, da je pokušavao da spasi svoga oca, međutim, da kada je shvatio da će i on zbog toga možda i nastradati, ušao u automobil, odvezao se sa mesta događaja, sve se događalo ispred restorana u kome je boravio sa svojim ocem, odvezao se nešto dalje, tu je kasnije pronađen i prebačen u bolnicu. I dalje, bez zvaničnih konačnih informacija o ovom slučaju. Studio. Aleksandre, ti si danas pratio dešavanja na administrativnim prelazima na severu Kosova. Pošto su Srbi nastavili da ojačavaju barikade, da li je bilo nekih novih aktivnosti KFOR-a? Nije bilo novih aktivnosti KFOR-a, osim onih sada već za njih redovnih, negde između pola četiri i četiri, pre nekih 15 minuta na ovu bazu Jarinje, koja se nalazi tačno iza nas, letela su tri helikoptera KFOR-a i to je sada već postalo običajna aktivnost. Jedini je to način za trupe KFOR-a i Euleksa koje se nalaze na ovom administrativnom prelazu da se snabdevaju, da se smenjuju, pa su zbog toga i tri helikoptera sletela već u običajno vreme. Ova administrativna linija deli sever Kosova od centralne Srbije, ali delila je i mnoge studente od dolaska danas na prvi dan studija. Međutim, velika većina od 4000 studenta univerziteta u Kosovskoj Mitrovici uspela je da stigne na prvi dan nastave, tako da su ljudi uspeli različitim alternativnim putevima ili vozom da se probiju do mesta gde studiraju. Međutim, mi smo danas razgovarali sa nešto mlađim đacima, sa srednjoškolcima sa obe strane administrativne linije iz Raške i iz Leška. Ta dva mesta nisu udaljena mnogo, deli ih svega nekoliko desetina kilometara, ali su i đaci iz jednog mesta idu u drugo u školu. Oni to nisu mogli da čine u prethodne dve nedelje, ovde su putevi i dalje blokirani, administrativni prelaz nije moguće preći, već jedina veza je voz, đaci koriste taj voz, ali imaju i značajne teškoće. Evo njihovih priča. Umesto časova stočarstva, više proba folklora. Između Aleksandra Vukojevića iz Raške i njegove poljoprivredne škole u Lešku, već dve nedelje nalaze se barikade. Ne možemo da idemo u školu, gubimo od nastave, ipak to je početak školske godine gde najviše učimo tu, najviše smo sad izgubili. Čekamo da vidimo kakva će biti situacija, da li ćemo moći. Skoro je vreme da prelazimo gore. A pre nego što se politički zakuvao na severu Kosova, na suprotnu stranu iz Leška u Rašku, na časove kulinarstva dolazila je Ivana Jakovljević. Dve nedelje nisam išla u školu i danas je prvi dan, došla sam vozom. Naredni dan ne znam kako ću, jer samo na dva časa dolazimo i tako. Vozno, na primjer, mogli bi sa njim da idemo, ali kada smo prva smena, on nam ne odgovara, kreće u 9 sati, to nam je već dva časa izgubljena i u 12 moramo da se vratimo, znači jedan čas imamo vremena da budemo gore. Voz Kraljevo-Zvečan jedina je veza preko administrativne linije koja nije prekidana. Pre nekoliko dana KFOR i Euleks uveli su dodatne kontrole. Ulaze i traže ličnu kartu i s onim puškama. Stvarno je jezivo. Život sa jedne, a škola sa druge strane administrativne linije brine i roditelje, ali i đake. Više ne straha, više nekog obaziranja šta će biti ako se taj put zatvori, šta ću ja da radim ovde, kako ću se snaći. Više to ne straha, straha slabo. Ivana i Aleksandar nadaju se samo da izgubljeno gradivo neće biti nenadoknadivo, jer žele da nastave...